Bivša zadrugarka Ana Ćurčić nedavno je bila u jeku skandala kad su njeni bivši fanovi sa društvene mreže Instagram obelodanili poruke sa njom i svima otkrili da je njena veza sa Acom Bulićem bila dogovorena, ali i prepiska u kojima je ona njega molila za ljubav i pažnju, koju očigledno nije dobijala u meri koju je želela, niti na način koji je odgovarao. Međutim, iako je mnogima delovalo da je na priču Ane i Ace zauvek stavljena tačka, nova objava na storiju bivše zadrugarke danas je zbunila mnoge. Naime, ona je podelila grupu podrške sa društvene mreže Facebook, koju u nazivu ima Acino i njeno ime, kao i fotografiju. Ona se večeras oglasila putem prenosa uživo na Instagramu, gde je otkrila da sa Acom nije pomirila jer nije spremna na vezu, ali da su u nekim boljim odnosima. Nisam sa Acom Bulićem, emotivno sam slobodna žena, nisam sa Acom. Ne, jer smo se posvađali, naš odnos je još bolji sad. Nisam spremna da se nekome emotivno dam, ne treba nikoga da zavlačim. Taj čovjek je moj prijatelj, uz mene je još jače nego što je bio. Aca je moj prijatelj, čujemo se svaki dan, viđamo svaki drugi i jako mi je lepo, poručila je Ana Ćurčić putem uživo prenosa na društvenoj mreži Instagram, pa dodala: nisam lagala, sa Acom sam bila, treba mi vreme, lepo mi je kao sad, Aca je uz mene zauvek. Aca i ja smo u savršenim odnosima, da li treba svaki dan da se slikam, gde idem sa Acom, šta radim? Da li ćete bolje da se osjećate?